Gareša od Bajri. Sedam prvi, sedam pobjeda. Šta kažeš direktore, mora da sve, a? Kogo hoće bujru? Nešto je otanjio, je. Sklonut će on dva razdražnu i pribačen je onaj kreći sve da tako ima se jedna i to se sklonut i on umaže. Uj! Željam borbi. Dobar rok, dobro se. Iz glavici uši. Karu. Šta kaje, Mehro, Pajić? Maša, maša. Maša, maša. Dobar, Igor, stavu tu na među tamo. Dobar. Gdje ti je Boribe, pomogni malo. Gareša. Urošu. Urošu.